Svetom Toliću, četvrtak 16. april, negde je oko 12 časova, ajde da tako kažem, počelo je sejanje trave. Počelo je, i to nam je vrlo bitno. Taj trenutak smo čekali već, ajde, nekih 15-ak dana. Imali smo onaj problem sa vremenom. Vrlo je bitno da danas i sutra izvršimo podsejavanje trave, da bismo sačekali tu kišu koja se najavljuje za vikend, da ona to lepo zalije i da od ponedjeljka već trava počne da klija, da radi i da, kao što smo obećali, pre 1. maja imamo već te zelene površine koje će, nadam se, izgled ovoga prostora oplemeniti i potpuno dati u stvari pravi smisao i promeniti ovaj izgled. To je nova vest, međutim, vi ste mi danas u programu rekli da ste bili prinuđeni da radite novu denivelaciju. Da, novu nivelaciju, u stvari, pošto je tako zadato projektom, mi smo mislili da ova površina bude nešto niže u odnosu na trotoare, međutim, izričito su tražili da se ispoštuju kvote, tako da smo svuda ovaj deo tu, da, podigli dosta i staze sa šljunkom i ogromnu ogromnu količinu humusa smo morali da dodamo. To nas je malo usporilo, sadnja bi krenula još od jutros, ali dobro, bilo je tu dodatnih radova i muka, ali to je sad prošlo, gotovo je. Sadimo danas sve ove površine, što ostane sadit će se sutra, čekamo kišu i to je taj deo posla koji je vezan za zelenilo, ostaje nam posle staze i oni, da nazovimo ih, građevinski rad. Upravo to sad vidim da su staze već obeležene ovim konopcima, to će tu biti staze, je li tako? Da, to će biti staze, to su nivelacije staza. Mi ćemo sutra raditi pripremu one velike, nije glavna, ali ona veća staza pored kanala i verovatno od ponedeljka krenuti da radimo kocku na toj stazi, normalno zavisno od vremena, kad nešto kažem uvek je uslovljeno sa vremenskim prilikama, ali ako vreme to dozvoli, krenut ćemo da radimo tu stazu i prvo ćemo nju raditi. Dakle, prvo ćemo završiti tu stazu, smatramo da je ona najvažnija za ovu komunikaciju između autobuske stanice i onog dela, a poslije ćemo lagano, normalno, i sve ove druge. Ova gospođa zajedno sa kolegama upravo sad obeležavaju, ovo će biti ta fontana u centru, je li tako? Da, sada obeležavamo taj krug. Tu ide po obodu nekoliko metara, verovatno će to, po programu je, po planu je negde oko 3 metara da ide kocka, a u sredini bi trebalo da bude fontana koja se neće raditi sigurno ove godine, verovatno ćemo za godine, a ove godine ćemo taj prostor iskoristiti da napravimo jednu lepu cvetnu leju, da tu bude sve u cveću, onako šareno, sa raznim bojama, kao što su bila ona naša uskršnja jaja. Da, ja vas uvek pitam za živogradu. Da, ona je stigla i to ćemo verovatno raditi sutra. Dakle, sve je to stiglo, juče smo preterali to iz Šiljegovca, pošto tamo vršimo nabavku i verovatno ćemo sutra krenuti, ima dosta toga, treba će nam 2-3 dana, ali će sutra verovatno krenuti sadnje, verovatno u ovom delu koji je završen i u onom delu dole. Dakle, narednih dana ide to, završavamo sadnju trave, sadnju žive ograde, čekamo verovatno još neki dan da se završe ova istraživanja, ove iskopine, i idemo na taj trougao da i njega naredne nedelje uradimo, da i on bude ovako pod travom. I to je to. Kad će doći red da se završi behaton i kocka? Vidim da se prostor za kocku sprema. Tako, upravo tako. Kad bi to trebalo? Ali smo rekli i ranije da nam to nije toliko važno za trenutak. Za vreme nije važno. Tako je, nije vezano. A to ćemo raditi narednih meseci, ima tu dosta posla. Dakle, da, eto, opet ponovimo, 1000 m2 su staze unutar parka i nešto preko 500 m2 je behaton oko parka, dakle preko 1500 m2. Ipak tu to zahteva određeno vreme, ali smo, takođe je vrlo važno da se završe ovi pripremni radovi, a to posle ide lagano. To postavljaju dve naše ekipe, možda ćemo za onu glavnu stazu uzeti nekog podizvođača, vidjet ćemo, zavisno od tempa i od vremena kako to ide, ali
je to posao koji se može raditi tokom celog leta. I za kraj, ako mogu da vas zamolim, ja sam bio na mostu na drugom ringu i prolazio kraj zatvorenog bazena, tamo sam video vaše radnike koji rade i odakle zemlju uzimate. Ako imate vremena da odemo tamo. To nam je naredni posao. Dakle, sada radimo navoz humusa. Kada nam se radnici zelenila oslobode sa ovog prostora, ja verujem da će to biti već u utorak ili sredu, odmah će da tamo pređu sad grubi radovi da rade, taj prostor, dakle da i tamo izvrše tu finu nivelaciju, da zasadimo travu. To je to.